da vas pozdravim, poželim dobrodošlicu na festival Fotorama, da vam poželim dobrodošlicu na predavanje na temu modna i reklamna fotografija našeg predavača Aleksandra Kujuča. Prije nego što počne predavanje, želim da vam kažem da je Aleksandar Kujuča rođen u Beogradu, diplomiran na Univerzitetu Akademiju primenjenih umetnosti i dizajna kao fotograf i grafički dizajner. Učestvovao je na brojnim grupnim izložbama, takođe i samostalnim, u Srbiji i inostranstvu. Radio za mnoge popularne rock zvezde, bavi se umetničkom, modnom, reklamnom fotografijom i takođe da istaknem da je jedini srpski fotograf čiji intervju objavljen u francuskom časopisu Foto. Molim vas... Možda jedini, možda među vremenu još neki. Nije, provedli smo. Tako da vas molim da vam veliki aplauz za pozitivno. Sad je pomenuto da bi ovo treba bude predavanje o modnoj fotografiji. Ja sam to možda više zamislio, pošto nisam neki poznat kakav predavač i fotografijom se bavim više instinktivno, tako da mi predavanje baš nisam siguran koliko dobro ide, da to bude više neka prezentacija mojih radova uz komentar, u smislu kako smo šta radili i tako da i vas molim, znači da mi slobodno pitate i u toku gledanja, ako vam se nešto učini zanimljivo na nekoj fotografiji, pitajte kako, zašto i tako, pa možemo da popričamo i da to iskomentarišemo. Ja sam u principu prvo počeo da se bavim, kad sam završio fakultet, nisam znao šta bi, ja sam stvari htio da budem prvo slikar, pa sam onda upisao primenjenu akademiju, a ne likovnu, pa sam htio da budem grafički dizajner, pa onda nekako je slučajno duže fotografije se bavim još iz osnovne škole, ali nikad nisam mislio da će mi to biti profesija, ali eto tako se nekako zadesilo. Krenulo je zajedno sa kolegama sa fakulteta koji su studirali recimo dizajn, pa su onda oni krenuli da rade to svoje prvo poslove, znaju da sam ja fotograf, pa su mi zvali i to je nekako krenulo, pa sam se preorijentuo svoj postao sam fotograf, znači bez nekog konkretnog plana, a i sam, znači, bavljenje određenim oblastima fotografije isto nekako tako došlo samo po sebi, manje više slučajno, ne što sam ja nešto imao ideju da postanem modni fotograf, niti sam to želeo, ja često i komercijalnu fotografiju u smislu i ne volim previše, što je paradoksalno, znači ja živim od komercijalne fotografije, ali izredno mrzim, znači, reklame, mrzim reklame na televiziji, mrzim billboarde u gradu, bio bi najsrećniji kada bi ja to sliku neko mi plaćao, a to nikad niko da ne vidi, ali dobro, to su kompromisi koje činimo u životu, mada se ja uvek u svom komercijalnom radu uvek trudim koliko je to moguće, koliko klijent dozvoljava da provučem svoj neki autorski pečat i nešto što ja mislim da je možda dobro, pa neki put je to manje, više uspešno i često uslovi, sami znate kako je kod nas, mnogo se toga zamisli i želi, ali u realizaciji ispadne kako ispadne, tako da, eto, kao, trudim se, znači, počeo sam slučajno, sam došao do toga da fotografišem, recimo, razne naše muzičare za omote, za kampanje reklamne, pa onda krenula je reklamna fotografija, pa onda su ljudi, ajde, kad su se pojavljivali, recimo, prvi licencni časopisi kod nas, onda su isto tako zvali ljudi da pokušamo, da uradimo nešto i tako je to krenulo. I sada možemo da pogledamo fotografije, ja ih namerno sam ih dosta onako pomešao po stilovima, pošto postoji veliki raspon stilova u mom bavljenju modnom fotografijom i fotografijom za magazine, znači tu ima i časopisi kao Maxim, Playboy i tako vidjet ćemo sve te fotografije. To dosta zavisi od vrste magazina, pošto su to uglavnom strani licencni magazine, znači imaju svoju neki imidž koji hoće da projektuju, imaju svoju ciljnu publiku i onda je teško tu odstupati od nečega, od onih standarda koji oni postave. I sve fotografije koje mi radimo, one se šalje odobravanje, Cosmopolitan šalje se u Ameriku, Gracija u Italiji, onda tamo neko te iskomentariše, kaže, ova fotografija nikako ne sme da ide, ovo je strašno i to se jako često dešava u smislu, pošto ja pokušavam da ipak to malo ne bude onako baš potpuno bez veze kako zna da bude u tim časopisima, ali eto, to je sad uvijek ta neka borba među kreativnosti i onoga što klijent i posao zahteva i tu će biti povežan s nekim fotografijama koje sam radio, znači za neke naše tada mlade, a sada već ne toliko avangardne modne kreatore, onda
dobro, možda bolje počnemo da gledamo, da ja ne pričam napred. Znači, komparacija, ovako. Ovo recimo sad skoro bilo časopis Cosmopolitan, takozvani beauty editorial sa modnim detaljima, tema su bile likovi iz bajki. Znači, evo, Alisa u zemlji čuda, Uspavana lepotica i tako. Znači, ovo su kao pobjagi stranice knjige, pa su one podcepane, pa su one to izašle iz njih. I tu, znači, to je bitno prikazati šminku i taj asesor, kako se to kaže, znači, najčiti situacija. Evo, površi, čekaj, čim se navikam, aha, ovako, idemo se navikam. Evo, sležni sam vatuljak, kako je kleljuga, kasno sam s vatom. Znači, bilo šta hoćete da pitate, nešto pitate. Crvenka, pa... Taj podcepan papir, editovan u Photoshopu? Ne, pravljeno, kao, karton je iza, ona se bilo kao onako na ramu, zategnut karton, ovalni, pa onda zajedno papir, on je imala isto kao samo preklop da se uvuče, bilo devet jako neudobno i kupala kičme, bola sve vreme, pošto u nezgodnoj pozi bila. Tu nema Photoshopa, mada sam ja poznat, ja puno koristim Photoshop u nekim fotomontažama, lepše, ovo je za divno čudo, nema. Ovo je Cosmopolitan isto, to isto kao malo smo se šalili kao glamorozne žene sa tim spremanje kući. Patila i kuhinja, ti elementi, to je par fotografija. Ja sam uglavnom, nisam ne puštam cela editorijala da ne bude dosadno, nego samo po par fotografija, čisto da se vidi faza, znači to je studiju, ovo isto Cosmopolitan editorijal, modni, mislim, televizori su. Recimo, za Cosmopolitan bi njima bilo previše, kao zašto ona stoji na televiziju? Ajde, kao da drugače njima je to bilo kao nešto, kao nije to baš ne odgovara licenci časopisa, ali kao pustili su se. Recimo, isto ova desna fotografija, kao ajde, kao znamo da je ovaj umetnički, pa pustit ćemo i ovu fotografiju da održi televizor ispred lica. Mislim, to je čudno, ali ljudima su neke stvari koje su nama tako zabavne, njima je to kao juk. Zašto to tako? Izvinite, je li ovo snimano skorije od kad Jana urednik ili ranije? Ranije, dok Igor Todorović. Ovo je sad časopis koji modna agencija Klik izdaje, FAR. Oni su imali, to je bilo prošle godine, tema je bila remake. Ovo je remake jedne moje stare fotografije pre 10 godina, koja je rađena u Photoshopu, iz kojom ja nikad nisam bio zadovoljan, pa smo ovog puta se napravili pravo drvo i pravu scenografiju, ovo je bilo štampano na platno za billboarde, pa prosvetljeno iza ovo, kao nebo, ovaj mesec, ove krv, ruke, mislim, vidjet ćete posla i originalnu fotografiju, to je bilo isto kao modni editorijal. Eto, je Cesta Proković se modelira. Znači, ovo je sad, eto, Gracija, to je sad nešto ono potpuno klasično, bez novog eksperimenta, veliko u biblioteci. Bez knjiga. A dobro. Niko ne voli knjigu. Ova desno voli. To isto ja rekao svoj. A ovo je ono kao nešto špijun fotografija. Mislim, često tako improvizujemo, ajde nešto da radimo, jer uglavnom smo u situaciji imamo malo vremena i sve to nešto na brzini i onda kao šta mi improvizujemo do toku samog snimanja, kao kako ispadne bolje, lošije. Klasična fotografija, ovo je isto Gracija od pre više godina, sve se tako leže kako podvege. Volim kad im modurici daju nazive editorijalima, to je sad devojka koji ide grad. Možete ti samo da vratite u prethodnu sliku da vidite kola sa strane, da li ste čekali da prođu ili jednostavno odede tramvaj, crno-belo? Crno-belo? Čekao sam, mislim, ne, to je slikano ono na... Ili je montirana scena pa... Ne, ništa nije montirano, mislim, to je slikano tako što, sad vremena kad se slikalo filmu kao Vajnker, staviš sad ono digitalne aparate, stavim aparat, ono, 5 slika u sekundi i ono devojk gubi se hodajući napred-nazad, i recimo slikam 100 slika i onda ko ispadne tako najbolja, da nema automobila, da se vidi dobro tašna. Mislim, to su, kod modne fotografije, gomila
detalja kao ispadne kao super je slika, ali modni urednik kuka, nećemo tu sliku, onda, pošto mi kad napravimo snimanje, posle se skupimo svi u redakciji, onda biramo se zajedno fotografije. Ja imam svoje favorite fotografije koje su uspele kao fotografije, kao, kažem, umetnički uspele, ali modni urednik ima problem kao da ne vidi mi se tašno. Ovde tašno mora bude okrenuto ovako ka nama, da se vidi sve detalje i kaže, taj je super. Znači, da je bilo boljih fotografija, ali smo ovo izabrali jer se tašno lepo vidi. Jer tašno je potpisana i posle neko će da proda po tašnu sponsor, neko platio da se tašno pojave u editorijalu. Tako to je još jedan od tih kompromisa koje često moramo da pravimo. Ja mogu da nešto da pitam. Miša Kiskenović, držao sam na dionici ovde rekli. Naravno. Zanima me koliko vi pre dogovora znate elemente koji su bitni za to što mora da se vidi, pa imate razgovor i temu na koju radite, da možete pripremiti situaciju, imate sve za to što da radite. U principu ne, zato što je sve to onako fluidno, to se dešava na samom snimanju, pa se onda probavaju se kombinacije. Recimo, modna urednica, ona u isto vreme je stilista na snimanju, ona napravi više kombinacija, više nego što je potrebno na snimanju, onda mi probamo, pa kao, vidimo ovako, pa onda Maricu mesec se to probava, tako da u velikom broju slučajeva se ne znam. Plus, ja kad slikam, mene ponese nešto drugo i ne mogu sve da gledam u tašnu, onda ima ko se brine o tašnu, mislim, pa tu uvek neko pritrčava, pa kao namesti tašnu za svaki snimak, koliko je to moguće, ali mislim, sve zavisi, znači, neki put se tačno zna, neki put vidjet ćete, duže sad možda nisam baš toliko u meri napravimo detaljne skice, ja sednem pa onda skiciram na papir i olovku, tačnu kompoziciju, šta ili odemo recimo, konkretno za ovaj editorial, ja sam otišao dan ranije sa nekom asistentkinjom iz redakcije i napravili smo sve fotografije sa njom, probne, znači da tačno znamo koja je lokacija, koji je ugao, sve, i onda smo imali te fotografije isprintane, onda kad sledeći dan da bi smo stigli zbog svetla, da ne bi mnogo lutali, onda smo, znamo, to slikali smo iz ovog ćoška i tap, i to je super, mislim, ja sad to ne radimo svaki put, ali i onda često put i Australije samo snimanje. Sad često, recimo, kod nas je problem, recimo, ja ovo devojke kako bez veze frizura, zato što, recimo, imaju frizera koji sve se radi za džabe, znači tu niko nije plaćen, mislim, jedino je fotograf plaćen, a devojke rade za slavu, frizeri rade zato što im se potpiše frizer kao da je on frizer, pa onda dođe frizer, nego pošle asistentkinju, pa onda ko nije baš tako dobro, onda recimo posle 3 snimka frizura padne, mislim, da izgleda kršo. Ako postali, kao šta možemo da radimo, kao stisnemo zube i radimo. Tako se, to je to. Kobujagi metro u Beogradu, pa da ga nema, ovo je ona stanica kod Luka podzemljena, kao da je dosta ništa. Tako, to. Ovo je sad neki editorijal opet za taj FAR časopis. To FAR znači fashion art, kao sve fashion art magazine, i oni nama kao dozvoljavaju da radimo šta hoćemo. Pa to je sad neka varijanta. Sam ja nešto probao koji igra se čisto forma, mala kompozicija i kao me podsjeća da je slikano na filmu, pa da su isečeni slajdovi formata paletne setimo, s tim što je slikano digitalno, onda sam ja za skeneru skenirao one providne folije, skenirao selotepe i onda u Photoshopu to montirao i onda fotografiju sečem kao da je ovo malo smaknuta, prerezana. Znači, Niki malo doktiru, izvinjam se ovim Italijanac. Tako, to je taj fazon bio. Tako, to malo kontračno. Šutiranje, opet sad vraćamo se na to, na seksi grad, eto. Recimo, migracija, to je kao Beograd, manekinka sa šetiri gradom, teleobjekti ima dubinsku štrinu, perspektiva, tako da izgleda Beograd lepše nego što jeste se ne vidi štroka i sve. Pa tu smo čekali, recimo, bili su neki krzarđeni automobili, ali smo čekamo se pojave Audi i Volkswagen, kao da ne budu. Tako je. Ovo je opet. Škvaljinama, spomenuo. Evo je Ava. Da, Ava, i to kasnije nisam pustio ostale fotografije, onako. Ovo je slikano u ovom filmskom gradu, Željko Mitrović, tamo u Šimovcima, što su oni silni, kao studiji.
napravljeni, pa je tako to. Bira lokaciju, izvinite. Molim? To bira lokaciju. To mi svi se dogovorimo u principu, kao ajmo nešto, otprilike smislimo štabi, eto, tema je džungla na asfaltu, pa su, recimo, ja sam konkretno setio Filmskog grada, zato što su oni 3 slike na Beogradu i kažnjava i ponovno u Beogradu, jer uvijek imamo problem kad biramo lokacije, da to oni hoće da bude nešto super namonjeno, a nekako teško je to pronaći lokacije, sa nekako da radimo nešto potpuno neutralno, a pošto se ja bavim nekom fotografijom, često idemo u Pinkove studije u Šimanovcima, znam kako to izgleda i kažem, ajmo idemo tamo je potpuno to onako čudno sa tim velikim brojevima, te neke ulice, sve sablasno onako prazno i eto dobili smo tu neku čudnu atmosferu sa tim znacima kao saobraćajnim koji u stvari nešto je kao ne su to svi. Ovo slikamo samo sa blicem, onim malim iz ruke, sa aparatom. Mislim, u stvari unim bagnom bateriju da rasvetli kontrast svetlu. Tako je ovo za grad su bilo neverovatno, ja sam bio zaprepašen kad su mene rekli kao ajmo slikamo kao King Kong, kao velika žena u gradu, znači po svoje Photoshopu montirano. Neki tih fotografiji su uspeli, jer montaže neki nije bilo vremena, pošto sve su rokovi, tipa mora se za dan, dva da se sve obradi. Tu smo gledali da se potrefi ugao, znači devojka je slikana u studiju, a slikan je grad, nezavisno, pa onda sam se ja trudio da postignem svetlo kao da sunce stvarno pada na zgradama, da pada na nju pozadnje, na kosu i da se dobije koliko smo uspeli. Teško ipak kad ne znaš fotografije, kako će biti da potrefiš. Evo, tu je kao Novi Beograd, kao automobilčići, tako mali po ulici Terazije, most Pašman. Tako, recimo, s ovom nisam zadovoljan ova perspektiva, mogu se još malo u zgradu da dobije tu neku vazdušnu, to malo i dobro, bože moj, ovo desno je zato dobro smo. Sad je ovo se nema proleće, to je nešto klasično, ništa posebno. Studiju, smerna četnik devojka se cveći kosi, romantično, neko crtač filter. Ovo je sad isto rađeno u studiju kao zima, pravljeno je, znači bila je ta crna pozdina, pravljen je veštački sneg dole na podu, ove pohuljice koji padaju, da bi imali bolju kontrolu slikane su odvojene crne pozdine, pa se onda samo Photoshopom screen mode stavljene preko da bi mogli da se onda kontrolišu kako će da padaju. Recimo ovo kako preko nje, pa ima manje pohuljice preko tela, to da sam slikao, odmah ne bi mogu da dobijem takav efekt, mogu da brišem. Mi se više naučio. Grudbanje. Ovo isto kao studiju, isto zimski, drugi neki da treba, da isto pravi kao sneg u studiju sa drvotom. Ovo recimo pogrešno bukla, modna urednica naopako bukla ovaj model, ovo se obrnuto. Ali dobro to, ko zna. Ovo je ono, povrlo sredstva fotografije, ovo je, ono što smo prvo gledali, to je remake ove fotografije. Na ovom drvetu. Ove su rađene jedna druga serija fotografija. Mislim, to se rađeno sa tim malo religijskim motivima, ova je kombinacija hindu religija sa ovim stigmatama hrišćanstva i hindu, neko božanstvo kombinovano. Ovo je sad klasično studiju. Onda isto. Gracija, ovdje je naslovna strana, samo nema taj file pa je. Dosta fotografija mi nisu dali ono PDF-ove iz časopisa da i mogu svi dizajneri, su samo ovo sirove fotografije kako se ne davao. Ovo je sad za časopis moditorira, za časopis Playboy. To je sve mora tako da šljašti, da bude ono malo već kako.
isto vitrinu za Playboy. Mislim, to su kao te neke komercijalne fotografije, ali ajde, mislim, čisto da vidite sve šta se i kako se radi. Znači, namjerno nisam pravio neki izbor, sad ću samo neku postivu od toga. Sad je ovo nešto jako davno s početaka bavljenja mogu modnom fotografijom. To je bilo za kreativnu Dijanu Vučićević, smo radili kao katalog. Da, ovako tu pristup? Da, da. Ne znam da još uvijek ovako izgleda. Da, zadnji. I tada je to bio hotel, tu su bio smešteni izbjeglice iz ovih ratova i recimo što vidite ove oštećenja ovako, to je soborice kad idu i guraju onako lica sa onim čistom posteljinom i sve da udaraju tako u zidove i svude onako ima po svim oštećenju, ovo su iscepani tapeti s tim. Moram da priznam da sam ja na tu dotu cepu tapete da bi bilo ko zanimljivije kao i komu i to su tako što fotografije, a zašto oni imaju rukavice, hiruške, to kao nešto. Mislim, bili smo klinci sad tu kao, on nešto tamo sprema, krišamo od nje u ćošku, ona s nekim priča telefonom, to je bilo tako. Ovo isto, za drugu kreatorku, isto katalog, to su moje bivše koleginice sa Primljene akademije, pa su me ovde zvali da radimo za neke njihove projekte. Molim? Proković. Ne, ovo nije Proković, ovo je, kako se zove? Slobodan Mihajlović? Ne, Aman. Sjetiš se, sad mi on stalno mozak. Ne, ovo su Proković. Ovo je devojka, mislim, ona nije prava manekinka, je sestra manekinke, ona htjela se slika i ovo su njene privatne fantazije, ona se tako lože da tuče muškarci, kao da bude obrtav, kao izvrši samoubistvo u plinskom šporetu. Tako da, mislim, to je znači bitno potpuno improvizacija, znači odemo u taj neki stan i ajde popni se gore, mislim, tu ima mnogo više fotografije nego da bi ja što više pokazao, znači puštao sam pod par fotografija sam puštao, ovo su Prokovićke, naše manekinke Sanje Lukjačenko s kojoj smo puno radili, tako nešto, po gradu, svetlo, senke, ovo je Ana Kuzmanović, već se zove isto časopis Far, to je, bio sam nekom putu i treba sam da dam neki editorijal, ali nisam imao vremena ništa da organizujem, ni da rađemo devojke, ni šta bi slikali, onda sam ja seo bukvalno dan pred predaju editorijala, u studiju sam napravio to minijaturno ovako nešto, kombinaciju sa Barbie i lutkama koju sam kupio na Guvljaku. Tema je bila anđeo, broja, pa se ja pravio, ne znam, ti ekseri koji gliče kao u senci, kao neka krila anđela. Recimo, pa to je anđel koji pati, koji radi, mislim. Tako da, eto. Tako pa je to sad, eto. Ovo je, znači, normalno, a ovo desno ima, to ne znam kako se ovde vidi, ima oči od briljanata. Pa sam njena devojčice tu koji se istraumirala, kao, jao, to je dete kao moj, dobit će traume od ovog snimanja. Tako, dajte mi se veštač koji sve, kao, nije prava krv, šta sad? Tako je, to je to dete. To je sve tako mistično, devojke igraju šah, nešto, tu neka krv i ta brojanica i vreme koje prolazi. Mislim, tu su neki detalji, ne znam kako se to vidi, bukvalno časopisu se bolje vidi. Ovo je časopis Fame, koji je kratko izlazio, da je urednica bila Duška Jovanić i bila je tema kao ajmo da slikamo nešto, srpska tradicija, folklor, kao jedan dan slikamo neki folklorni ansambl i rekao me dolazi opet, pošto kad te dođu ljudi koji ne znaju se slikaju, često je problem, budu dobre fotografije, kad imaš malo vremena, nađeš neku iskusnu i ovo isto drugarica moja Maja Trasijević, manekinka s kojom jako puno radim, i smo rešili da napravimo kao srpski horor, tipa ono naši filmovi stari, kao ono Leptirica ili tako nešto, Selo, Vampiri, ovo su, mislim, bilo je mnogo gori fotografija gde ona pozira sa tim nekim odsečenim pilećim nogama, mislim, ovo su neke odsečene, ne znam kako se vidi, odsečene glave i nogice krvave nešto ovome i onda se to nešto mazi kao tim pilećim nogicama i lepo je. Tako, ovo sad imamo u Leptirici kada ona, rube koji ide do zbrašnu kada ona ispava ili ne znam ko gleda film uopšte.
Dobro, da? Pa to kao, pošto ima taj kadar, znači spava onim mlinara, tu ruka kao kroz brašno, prolazi, to je sad kroz brašno i kroz zla. Devojka, tu su ti kočevi, beli luk, krvavi, to se blizuje vampirica. Ovo je, znači, pravljeno sve u studiju pravljena scenografija dome, mislim, smrdelo nam je posle na ovo seno iz to, kad smo se nedeljama čistili. To ovo sve i ovo je za neku izgled u Francuskom kulturnom centru modne fotografije, pa Boris Nikolić, ovo su njegovi modeli, isto tako. Tematika, šta je na kraju lanca, ne zna se i ovo je, ovo je rađeno, znači isto sve u studiju, slikano odvojeno nebo, slikano odvojeno nadi, ova trava i slikano se studiju, modelika rađena montaža. Sad malo, kvalitetno, klasično, šarma, luka devojka, nešto. Reći, ti, dođi. Ovo je Gracija, nešto, slikano. Zanimljivi zidovi, prozirni pravi. Isto, Gracija u studiju, to su znači stvari koje se jako brzo rade, znači nema puno vremena, par sati, onda je kocke napravili, stala neki među kocke. Maksim, tako, vratit ću više, legimo sad nazad. Tadašnji direktor, pošto je Italijan, je tražio da fotografije se biče za njega kako tamo. Što mi se sviđa. Ovo su opet Branko Katić, pošto je fajlovi su kao Branko Katić, pa sad i u redu rađeno za kreator, nešto za njega, Aleksandar Mitrović. Ovo isto Gracija, Branko Katić, ponovo neki intervju, nešto tako. Serij portreta o Irina Dečernić, Janiskinja zaista za Graciju, Jelena Janković za Graciju. Dakle, se dovolje sa časopis Maksim, koji kad je počeo da izlazi, još nije bila tačno utvrđena njihova uređivačka politika, pošto izdanje Maksima, recimo u engleskom, su dosta više nekog underground, avangardni, imaju neke ludačke editorijale i to je to dosta nekako pomereno, pa smo mislili da će se to primiti kod nas. Jedno vreme Marko Vidojković je bio urednik gde su tekstovi bili o popovima koji su zloupotrebljavaju dečake, o duvci, mislim, oni su ušivači koji se dešavaju, rekli, ne može to tako, nećemo dajmo oglase, svi u stvari časopisi se izdržavaju od oglasa i onda manje više na kraju ispravljaju da ti klijenti oglašivači ste rediktiraju uređivačku politiku časopisa. Kaže, ne može to tako, i onda su oni šutnuli Marka kako rešu Playboy i onda je to krenulo sad kako Maksim Tower i na osnovu editorijali koji smo i radili, znači smo radili kao šta hoćete. Zezajte se, pa šta ispadne, ovo je bilo treba se prikažu odela i kao letni horovi, ovi su kao to je bila totalna improvizacija. Imali smo manekene, problem je što je to kao recimo, ti manekeni se ne plaćaju, došli su neki drveni momci koji uopšte se slikaju, koji je tipa neki momak od nečiji sin i došli se slika čovjek onako stane onako ukočenih, pročujem slika, vidim da ne ide. Ja mislim neka, bit će zombi, oni će budu kao zombi tako ukočeni, pošto ne mogu, jedin ima nekim dobar je ovaj Mark, on je super, a ovi ostali imaju, i ovaj Petar je dobro, a druga dvojte imaju pojma. Jedni su zombi i zato to pojavili se kao zemaljci zombi u tom nekom kao stalkera od tako neka zona tako napuštena apokaliptična i oni tako tu idu, a ova devojka kao krije se od njih, ali oni su ih uhvatili i spremaju se da ju ubrizgaju kao neki njihov virus, da je i ona postala zombi od zemaljica. Mislim, to je sad tako ono malo naivno u tom trenutku kad se snima, kad daj da napravimo nešto bolje nego da slikamo ukočene tipove koji ne znaju, pa nek budu ukočeni s razlogom. Ovo sad isto Maksim, ovde su članovi grupe Sunshine, to je rađeno nešto kao street basket, nešto na ulici, kao te
kao žestoki monofis kraj i to je koji je košarku na terenu zgrada, svi tetovirani, šličevi. Građeno je, znači, potpuno kao live fotografija, znači, samo lic na aparatu, oni su igrali stvarno košarku, ja sam okolo kao hvatao tako neke kadrove, koje sam naravno. Ovo isto Maksim. Tu isto neka devojka koja je bila na nekom spotu Vlade Georgijeva, koja, mislim, meni nešto nije bilo mnogo simpatično, ali trebala da se pojavi tom editorijalu i ona je kao bila neka velika, kao riba zvezda, kao ona kao stopira. Pa sam onda rešio da ipak to malo promenim, tu priču, pa sad je to na tim kupuruzima stopira, kao sva namunjena, to zlato, dekolte i dolaze ovi momci koji idu, gledaju je, ali im se pokvarila kao kola sutra guma, sad on radi čuva se gume, sad oni nju teraju kada im promeni točak, pošto kao ne znaju, i još se nešto žuri, ali ono promena stočak. Ali kad im promena točak, uzmano nema mesta kao ćao, znači kao ostavili, što nije za očekivanje, svi bi se kao polovnik dođe i cicao, ali oni su kao ovo sami sebe, kao momci, kao ne interesuju da je okej. I oni pokazuju kao ljuto na njih. Ovo je sad isto bilo, trebalo da se radi modern tutorial sa kožne jakne, tim što nije bilo manekena, isto nešto bilo na brzinu, to su ovo članovi redakcije. Znači, ovo je levo vozač, ovo je organizator, ovo je član redakcije i ovo je njegov drug, koji su kao uhoćeni u policijskoj stanici prebijeni, jer isto trebalo da se kao brzo reaguje, mora da ide u štampu, pa koji uzu dobru šmilgrku koji ih je tako našmikala. A bilo bitno da se vide jakno napred, a da se vide i pozadi, mislim što je bio zahtev, pa eto, koja vidjet će se i pozadi i tako. I sad ovo je isto Maksim, mislim, stalno imate kompromis. I ovde su dojeli momka koji je bio nečiji sin koji trebalo se slika, koji isto bio bez veze, nisam znao kako da ga upotrebim. A mislim, bio momak nešto sao, kao ja sam najlepši, kao najbolji, i onda sam njega ubedio da će onda se slika ovako, kao što će onda njega bežu gore i kao stave, kao sve prljene vešne gore. Tako da je on je ovdje u mašini, kao sve vere. I tako, on je bio ubeđen da će biti super slike i kao. Tako je ovdje ovdje, tamo gore i to je sad ovo što je modne fotografije, ovo je baby doll, recimo, pošto u tim nekim saradnjama vezani su bili muzičari koji se mijenjače sliku, ali sad to ne pokazane fotografije, to je potpuno druga oblast. Ali eto, ovdje je bilo kao malo i modo, je Slađana Milošević, isto za far, za editorial. Ovo je bio editorial isto za film časopis, gde su trebali se slikaju, eto, neki, zvao sam 10 roka zaposli, gde su slikali tad naše rock zvezda, ovo je Đule Van Gogh, ovo je Dora Nič, njegov privatni fetiš, ovo je ženski stopala, pa sam tu koji ispunio želju. Evo ga, Kičman, Mani Sunshine, ovo su kao mladi kao rock nade, koji titul, ovo je, kako se zove, zaboravio sam. Ovo je Doboš Đurić, koji je veze s rokom, ovo je Desni Pojat. Slušajmo Replay, Canje svaki Breakersa. Ovo je recimo modna kampanja za kompaniju N-Spot. Oni su imali ranije kampanje, neki koji su onako, cela njihove su kampanje se vrtele od toga da imaju sve promotere koji su kao poznate ličnosti. Tu su bili Alan Đerija Vujović Manekinka, onda ovaj kako se zove, što je vodili emisije Andrija, kako? Dobro, oni što ima neki, ja vozi automobila neki, kao ima emisiju kao nešto, onda je Milan Kalinić, on je neki futbaler, on je Vlada tamo Spinka, i oni treba se pojave kao na fotografiji zajedno sa Anđelijom koja je kao tako. I rani su oni imali kampanje gde su kao to neko zavođenje, on je riba, oni su flarni, to bilo je kao neko nešto tu zveze, koji žele napravimo, eto neko zvezanje. A te su pojavi sive fotografije. Napravimo kao burira kao, eto, one kao vezano su mali buganci, i tako to slikali, malo tako po part, to je veselo, ali bilo zabavno su bile reakcije, recimo taj billboard je bio po Srbiji svuda i neko mesto, da li u Kraljevu ili tako nešto, gde je bilo neko udruženje tipa
feministkinje nešto, gde su oni digli teli da se zabrane bilbordi, kao to je maltretiranje žena, onda žena koja počinje u položaju vezana, a oni nju gaze, kao kako to može, u stvari ona tu, u stvari manipuliše s njima, ona ima tu moć, ali to ljudi tako ne kapiraju i to je bilo kao velika afera, kao pa se ovi se žalili po ZF sporta, šta se ne radi, evo, kao zabranjeno bilborde, da će skidaju, kao nešto, kaže ljudi, pa kako ne kapirate da nema lošeg publiciteta, kao to je super, priča se o tome. Kao sad ovde nema, kao kad smo odreli fest, davno prema godina bila neka kampanja, ko se seća, bio ti ideš na fest, neki hipnotizer je bio što kao hipnotiše narod, pa su onda bili napisi po novinama da su to satanisti u stvari radili to kampanju, a onda piše kao deca se beže od reklame i kad se pojavite reklama na televiziji, naravno deca su se skrivala kao iza namještaja, kao ne smije da gledaju kao strašno čipu, kao i tako. Čekaj sad, pravac, ovako. To je sad, mislim, ja sam tu stavio neki malo smešne situacije da ovo je taj, kako se zove Andrija, nema pojma. Kako? To. Pa on kao vozi taj smešni auto. Onda je ovo bio Milan Kanić koji je kao glumac, pa kao Romeo i Julija, sad ovo isto bilo, u poslu komentarisali ovaj Bilbor kao, zašto je on nju ubio, kao, to je mrtva žena i neko nju ubio. Ljudi piše, Romeo i Julija ima otrov, znači oni glume, kao scena je, kao ona se otrova, pa došao Romeo, pa sad će on, ali ne, ljudi kao, ne, to je neko nju ubio, on je mrtva i kao, nema što tako. Bilbor, da ovo isto meni smešno, u neki bio futbaler, ne znam kako se zove, isto bio neki poznat, pa on se loži kao dao devojci go, pa sad je kao, najbolji sam, ona kao plače, mislim. Hteo sam da napravim tako neke malo smešnije situacije, da njih ne veličam kao oni super, svi, dobro je kao taj spinka, oni njemu smo učinili tako. Ovo je isto druga kampanja za sport, da je tako nadrealistička, to smo pravili u studiju, tu scenografiju, tako to, stavno tako krivo, sve sa okrećenim. Znači, ovde ništa nije Photoshop, ovo je sve pravljeno. Realno, jedno što je ovo isto imao dva puti ponovljen, znači po ulazi, u isto vreme izlazi. Evo ovo časopis Far, to je bila naslovna strana isto. Čekaj, ova hvaljena je valjda bila nešto zanimljivo što je valjda neko nastupno u televiziji. Nemam pojma, pa su tražili slika Haljena, pa eto, slikali smo. Tako, ovo isto časopis Fara, tema je bilo kao Tito, mislim, ono kao povek kao Tito štabu, tamo za vreme neke bitke, to ispravili smo u studiju i Tito šta je radio kao za vreme, mislim, ovo manekin kad glumi Tito, tu i Tito, kako se zove pasno, Rex, tu je Rex i plan napada tamo. I ovo isto pravljamo u studiju, isto bilo žešće ću što na snimanju, ali... Odakle, recimo, uzimam to. Potrebne su daske, potrebne se... Ima scenografi, ima ti fundusi takozvani, ili ode se na selo tamo, uzme, ali znači to je sve ovdje, tu postoji fundus, znači to je bio Avala film, pa kada Avala film propao, onda su ti zaposleni tamo da pokrali, onda imaju tako, ima tipa neki magazin, kuće na selu, kako kršu na đubre stoji, znači ode se tamo i izabere se, ovo su pravi su. Nije očitična lokacija da snimete sve rekonstruisače studije? Pa ne postoji lokacija. Drugo je komfort studija u smislu onoga drva, preslačenja, recimo sve te cipele su užasno skupe, tipa 1000 evra čizme i sad odeš na lokaciju pa se izgrebe tamo i onda moraš da platiš kao to je, ali sve to se čuva. Tu devojke mogu se presvuku sve komfort, neće da ih jedu tamo neki pacovi u nekom ambaru. Lakše i svetlo, moramo da transportujemo svu opremu u svetlo na lokaciju, nam je lakše. Možda je to postati svetlo, nego da vam kažete šta koristite sve? Koliko? Ovde projekte su korišćene samo dva svetla, znači, evo možda se možda vidi ovde, dva strip velika softboxa koji su potpuno u zemlju, znači svetlo ide jedna široka, dva blica, linija onako svetlosna, ima to neko svetlo koje je difuzno, ali ide od dozda bi se dobila ta neka atmosfera, tako malo, to čudno kao, tako dramatičnija, a opet u isto vreme i difuzno, a dramatičnija, ovo je Tito otišao, naravno, ovi su svi dali život kao filmovi. Mi nemamo ništa protiv Tito, ali je tako mi bilo zanimljivo. I ostao samo portret na zidu.
Ovo je sad isto bio za časopis Far, da smo radili kao našu najstarija priti živuća manekinka Tamara Bakić, u tam nekom punk stylingu, a ovo vreme je bilo tada kao naša najbolja savremena manekinka Anđelija Kuković, pa je to bilo kao neki editorial njih dve nasuprot jedna drugoj. Tako, ovo je Sestre Proković, njihov katalog, pošto ima u Sloveniji neku prodavnicu, porađen katalog za prodavnicu, pa je to bi inspiracija bila ovi horror filmovi 50-ih godina, ovo je poznata frizura iz Frankensteinove neveste. Ovo je čisto manekinka, isto Maja Krstivićka, samo duplirana, crna i bela. Ovo je kao nešto. Mislim, ovo je namerno rađena malo tako naivna fotomontaža, da deluje kao to, ovo je znači sve rađeno u studiju, ono neke kocki beloj, pa su onda teksture, zidovi, znači sve urađeno u Photoshopu dole to. Diže ovo kao neko mrtavo, ono užasno ta, ovo je nevidljivi čovek. Znači, u zavojima, ovo tako nešto, obešena, ova, nešto, zombi ili nečuji. Ovo je sad Playboy, čisto, pošto se magazin, pa je to ime, kao i toga. Ovo je nešto rađeno u, ovo je neki bazen za, kako se to zove, za ove bolesne ljude, za, na R počeli. Da? Ne, nego ima vežbe neku malom bazenu, pa smo našli bazen i trebalo je ta neka voda za... Tako, to je to. Ovo je slikano, recimo, ovo je pravljeno isto u studiju, ovo je neka režiserka, kad završila te grežbe, sama si javila hoće da se slika, pa tako se završila pretenzijama. Znači, ovo je sve pravljeno isto u studiju, ovi zidovi, orientacija. Recimo, ovde je bila cenzura, pošto ovde je bilo omče, bilo je pravo kao za vešanje, pa su onda ovi iz Playboya iz Amerike rekli da ne može pomere duševno, pa je napravljeno kao da je neki konopac koji visi. Čekaj. Ovde koristi neki filter, ti ne znam da ako neko svetlo, Ne, samo je svetlo, jako veliki softbox sa strane, mada je bio softbox zasvenčen sa onim crncima takozvanim, da se ne rasipa svetlo mnogo po studiju, da se dobije taj neki, da budu senke duboke, a da bude mekano, difuzno svetlo. Ovo je bilo duplerica. Ne, ovo je duplerica. Jedna tih. Tako, dosta tu takve improvizacije, samo vinu, pauzi. Ovo je sad neka glumica Jovana Stipić, to je za Playboy, a ovo je sad zanimljivo, znači ovo je bila inspiracija, isto, pošto ja volim te filmove B produkcije science fiction i horror, ovo su bili oni filmovi science fiction iz 50. godina, roboti, znači ovo su se pravili, ovo je slikano sve u studiju, ali je posle, ovo je bio kartone, pravljeno je robot pa je slikan, pa je onda posle to montirano kao uništava svet, ono tako beže u majici, sve u plamenu, kao ulazi iz svemira. Ovo je ovo popravljeno u Rusiji, ovo je bio. Pošto licencno razni magazini to preuzimaju. A ovdje sam stavili smo neke nazive kao reklame za te filmove kao From Outer Space, Upozorenje, Ultimatum, pa ruka robota koji drži u ruci. A ova ruka je li to? Ruka je pravljena, to je bila prava mala, je bila maketa. Vidjet ćete, ja sam namerno ovde, ovo se vidite kako to snima, znači ima kako je ona postavljena. Znači, u studiju on ima montaža, razložene fotografije, skice i sve, tako da onda se vidi u stvari. Ovo je sad namjerno rađeno, ti smešni leteći tanjiri, onako da bude tako naivno, vatrene devojke iz svemira, robinja, robote ljubavi. To su za nalazio i Faust rakete, kao kruznaći. Ovo je inspirisano, ako ste gledali film Barbarella, gde Jane Fonda igra, pa ima one deca, koji napadaju kao s ovim zubima, kao ove bebe, koji imaju, nego se vidi, su kao roboti, imaju zube, šiljete, u svemirskom brodu. Sad, ovo je kao inspiracija, znači, koja je bilo poslužila za to fotografisanje.
Mislim, to su moji film, prvi koji sam ja pamtim koji sam gledao u životu. Kad sam bio mali i umro sam od straha, ja sam plakao, prištao sam u bioskopu, išao sam s mamom i je bilo sramote, kao... Svi su gledali što se dovela dete, kad su ovim mutanti pojavili. Dakle, to je omaž. Mislim, meni žao što to nije bilo bolje, ni uvijek problem sa budžetom, da ne možeš sredi to kako bi ja htjela, da to izgledalo ovako, moram sve to pravi, a to onda budžet neko 1000 evra, i to onda kao ne može da se uradi, evo to je ona raketa koja je bila poslužila. Sad ovo recimo skica, znači mi smo se bukvalno nađemo se u kafiću, kad padimo snimanje, ovo sam ja crtao tako, vrlo vešta, jer on je robot, ona vrišti, ona je slikana tako u pozi u studiju i onda je to kao ubačeno, onda je ovo skica, u fotografiji nije bila prikazana, to je on čovjek koji se smanjio iz profila iz 50. godina, gde je neki naučnik, evo slikano ono ovako i onda je ona u toj leti, kao ovo snimče ja, ovo sa lukušću što posmetram. Dakle, ovdje je ona ruka na višem robotovoj ruci, onda je ona slikana ovako na ovom postolju i onda je ukočena. Onda su piše lutke 3 komada, da je ova scenografkinja pisala kao podsjetnik šta treba da se nabavi za snimanje i onda je ova slika neftontima kao smešno kako to je bilo bez veze i onda je to ukočena. Tako, ovo je časopis neki, ovo je neka slikarka koja je htjela postane poznata pa kao da se slika i tražila to. Znači, njen dečko je sponsor platio slikanje materijala da se objavila u časopisu i eto, slikala se. Uspela. To, eto, bilo je zadovoljno. Jedno pitanje, ja sam malo zakasnio, možda ti govorili uđe vremenom. Sama priprema, vratno ste pričali o tome. Koliko vremena odnosi, koliko je toga, koliko, da kažem, pre same fotografije, okidanje i tako dalje. Da li je značaj u odnosu na samu fotografiju i tako dalje? Vaše viđenje? Znači, u smislu za... Znači, postoji dve vrste snimanja, to sam već pričao. Znači, neka koje su onako na brzinu improvizujemo, nema budžet, nema ništa, nađemo se na ulici, ajde slikamo, do nekih, recimo, ove pravi isto scenografiju u studiju, gde smo i pre toga seli, pa 5 dana smo kako ćemo, šta ćemo, pa pravili skice, crtali kompozicije, to onda scenografija to pravila, pa mislim, znači, ovo je planirano, pravila 2000, recimo, projekat da se ovo snima, pa onda ove kosti, očekaj, gde ovo su detalji pravo postove, ono donala, koji se mrdeo strašno. Ova kična ukarica, to je pravo, našli su negde, taj čovjek koji ima taj fundus, u jednom dvoju su našli leš, kao ljudski, on to iskopao i stavio u fundus, koji ne znaju nije kosti. Mislim, bizarno su, kao priče, i onda kad su prolazili pred mene, to se vidi se onako sasušeno, ono, kao ruka, ono malo tkivo, onako, ono, kao sve. Odvratno, ja sam upao sam se ono kućići sam ušao kao sve ono, pošto je ispuštao neku prašnicu, onako, firmu iz tih kostima, tako da. Tako, eto. A scenograf radi za vas ili radi za naručilca? Radi za naručilac, plaća, ali radi za mene, pošto u principu to je moja ekipa, stilista, šminker, scenograf, mi ekipa smo gradimo stalno, tako, družimo se i privatno i onda... Znači, kad se pogađa posao, kad se određuje budžet, vi kroz to naplaćujete i tu scenografiju? Ja naplaćam njih, znači svaku za sebe naplaćuje, jer pošto ja nemam firmu, to je sad potpuno druga i onda ja plaćam autorski honorar, a onda svako... Mislim, ja više njima donesem posao i ja sad tu nikom, neki ljudi imaju kao pa ti sad kao što se ne ugrađuješ, znaš, kao da uzmeš procenat, kao... Jo, se svako kaže, ja ne znam kako oni traže za svoje honorare, tako da sve potpuno. Samo ljudi koja ja preporučujem i koji radim. Evo, to je taj jadnik, njegov ostatak u tom kavezu, ne znam kako se vidi. Sažao sam dam neku kraju, a uvijek sam bio, ja nezadovoljan i uvijek da ja ću, pošto ja u principu dok radim, dok rada dobijam ideje, onda korigujem, vidim da može bolje, može ovako, onako, daš nekom onda to uradi i onda kao, nije to to, ja sam recimo 5 puta vraćam, pa onda, pošto je burići, pa onda refleksi kao vatre na burićima, da se to poflopi boja, mislim, tad nisam onda pokazao sve ove slike, znači to nema veze s ovim, ima tu puno ručnog kolorisanja
recimo na ovom pištolju, kad se mu baci plamen, pa odbisak tog žutog plamena se pojavi, pa na ruci se pojavi, pa gomila sitnih. Dosta postprodukcije. Ali se učio u Photoshop raditi ili koristite neke plugirane editere drugi? Ne, na Photoshopu, ono što ima Photoshop, nikako plugirane drugi ne koristim. Kožnicu? Za kožu nešto, za samo Photoshop? Sad sam otkrio neki Imagenomic, neki počečar, neki plugin, ali koji opet ja ga pustim da on odradi, pa onda je selektiv, znači imam layer preko i onda layer masku, pa onda kad je uradi bolje on nego ja ili kad je frka da ne može da se stigne, mada ja preferim da radim sam. Da nije onako to sintetički izmenjeno nečeg. Evo, ovde smo zapalili, tad je tek bio otvoren ovaj most na Adi, svežem, pa je u plamenu trkao ono. Zove, bukljica, tu su lešinari koji lete, mislim, mi za to uvijek dobro detalje, to skidam s interneta, nađem, onda ubacim. To je to, nema više. Tako je, neko hoćeš nešto da pita, možemo se vratiti na neke fotografije, ranije, nešto vas interesuje, kako još, ali ili... Da možete da se vratite za one koji su kasnije došli, ako nije dobro? Od početka sve? Pa neki dan. Aha, početak. A šta fotografišete kada nije naručio posao? Šta fotografišem kada nije naručio posao? To vidiš, dobro pitanje, nisam ponao, pošto je bio najavljeno kao modna fotografija. Kad pustiš onda neki kao slide show, da sad stavi nekoliko sekundi, da ne moram ja sam ručno, da mi kidu slike. A ja se, ja sam stavljam, ima ovdje internet? Nema, pristup. Ima. Da? Ima. Ja nisam našao nijedan ovaj. Ima internet. Oni ga čuju. Imaju. Kod njih. A spolja, nije wireless, nego... Aha, čisto sam mislio ako je wireless pa da pustimo odmah ovde sajt, moj web sajt. Nije wireless, da. Mislim, možda skidimo slike pa kao nešto da pokazujemo. Recimo imao sam, teško pričati, recimo ja se često bavim temama, recimo jedna tema koja sam imao izložbu na Otvorskom salonu, koja pratit će izložbu u Samostalnom kulturnom centru u Beogradu, to je bila neka virtualna kampanja koja se zove kao vezana za... Tema je bila savršena lepota, večni život, večna mladost, u principu, pošto ja se bavim dosta reklamnom fotografijom, a kao što sam već rekao, sad ovdje koji su stigli kasnije, u suštini nisam sretan, ne volim reklame, ne volim reklamnu fotografiju, u smislu, recimo gledate reklame na televiziji za ove šampone za kosu, za bilo koju kozmetiku, zato što se tu manipuliše sa ljudima, sa njihovim strahom, znači da će ljudi biti odbačeni kao, ne znam, imaš perut, nećete voleti, onda imate red na plaži, pa ima devojka, kao zašto ima više muškarca više od tebe, zato što moja kosa odskakuje, zato što imam šalmu, a neka jadnica kao nema šalmu i kosa ne odskakuje i kod nje nema u redu, a kod ove druge koji kosa odskakuje, svi su došli kod nje. I sad onda koja jedna žena koja meni kosa ne odskakuje, neće mi niko voleti, što je besmisleno, mislim, niko nema da ženi odskakuje kosa, ali... Dobro, ali to ostaje, znači, zloupotrebljavaju se ljudski strahovi od, ne znam, od debljine, od peruti, od masne kose i svega. Onda sam ja htio da napravim kao virtualnu kampanju reklamnu, gde sam čak našao sponzor. Sponzor mi je bila Alma Quattro, beogradska firma koja izdaje bilborde, i onda sam napravio sam bilborde, baš velike, gde sam pravio fotomontaže, kao slikao sam bildere i slikao sam decu i onda bebe. Ili jako mnogo decu koji su super s nekim slatkim mašnicama, onda sam u Photoshopu montirao dečje glave na tela bildera. Dobio sam kao savršeno zdrave, jake, mlade, znači kao neka bića koje su kao super heroji s dečjim licima i tema je bila kao logo bi ono za reciklažu, ono je znak kao za uvek mladi, za uvek jaki, znači za neki virtualni proizvod kog ćete biti ono odmlađeni, a bit ćete jaki i bit ćete zdravi. Izlećete sve što imate. To, i onda to su bili, i stvarno su bili, na par mesta u Gradu su bili bilbordi. Posle fotografije su te bilbordi, u Gradu kulturnom centru su bili izloženi veliki, metalni bilbordi su, naravno, bez posla, su bili upuniti u galeriju i bilo je tako serije tih fotografija, su onako dosta monstruozno.
izgledalo i to je bilo recimo jedna tema recimo kojom se ja bavim, onda druga tema, vidimo sam sad sve kao pametno priča, kao nezahvalno je, ali recimo drugi projekat, da kažem, je bio kao zvao se odmah closet na engleskom, znači i termin, recimo, najčešće to za ljude koji izlaze coming out of the closet, kao i coming out, termin kad ljudi kriješ nešto o sebi od javnosti i onda na kraju, recimo, pokažu, recimo, to su recimo za gej populaciju, često kažu, su izašli coming out, ili za ljude koji imaju neke razne kao neke čudne želje ili seksualne neke fantazije, znači koji nisu normalni ili kriju o sebi nešto, da su tipa bolesni od side, da su, znači, što ne žele da drugi ljudi znaju, jer će onda neće biti prihvaćeni u društvu. I onda ideja je bila da napravim seriju ormana, znači to spoljite kao običan orman, koji ima prorez kao za peep show, onako, ili kao one automati, znači sad priđeš kao automata da vidiš ne unutra, s unutrašnje strane ormana, znači ti to ne vidiš, je fotografija portretisane osobe u punoj veličini, prirodnoj veličini, koja je tipa, znači ta osoba, ne znam, gej, znači ili neki ludak, ubica, neki sadomazo, kostimi, tako desno, znači iz vrata s tim, znači da su njegove oči poklapaju s tim prorezom, a preko puta je ogledalo kao da su s ovim silicama onako za šminku i da ti kad priđeš od manu pa ne vidiš šta je, samo neko svet izbije od manu, ti priđeš i onda vidiš u stvari sebe kao tu osobu, znači vidiš svoje oči na telu i na licu ti portretiri sa osobama, sebe u gledalu vidiš, zamišljaš kakav bi ti bio da si u stvari ti ta osoba, znači to je onda bilo, onda su normalno se stane ovdje neka garderoba, nešto onako što si inače na nas dole cipela, sve može se vidjeti sadržaj od mane kroz to i onda ja sam uspio samo par komada, jer to uopšte nije u Beogradu nije bilo izloženo u Sloveniji, u Makedoniji, ali to je velika logistika, znači napraviti tipa 20 romana, to nekada držati i na njima raditi, znači svaki roman mora da ima ogledalo, mora da se sve to napravi, ja sam napravio par uzorak i to dokumentovao kao projekat i na kraju taj je sad u muzeju i ostao u Makedoniji i nismo gdje transportiti roman, je su više skupo, se plaća kamion i on sam to njima poklonio, pa eto, kao da imam svoj rad u muzeju u savremenu umetnosti, kao, recimo to je bila tema kao taj orman, a onda je bila, recimo, tema kao zvala se druga trenutak sreće, to sam izlagao i ovdje je bar, pošto sam tu tražili taj projekat tamo pre prošle godine, koji se bavi, dosta stvari se, pošto me interesuje starenje, proces starenja, zašto starenje, sama genetika, procesi. I zvao se trenutak sreće, gde sam ja, znači, fotografisao, pošto imam klinca, tad je baš bio mali, i ti si svestan kako on raste, a u stvari mi onako polako nestajemo, on raste, mi stavimo i onda u trenutku će on će biti kao mi, nas više kao neće biti, i onda obično kao svi mi kad imamo decu, mi dokumentujemo njihov život, sve fotografišemo, bar sam ja na svaki detalj, ali sam ja fotografisao samo njegove igračke razbacane po stanu, tipa, ali to je neki detalji, kao tipa viri neki deo igračke iza stola i to je neki samo mali detalj i tako serija je bila fotografija, u smislu, znači, to dokumentuje ulazak njegov u naš život i njegovo postojanje, ali i on, mislim, to je sad onako objašnjeno, pošto ima neki prateći video na samoj izložbi, znači on će nespiti stvari, samo ta plastika, te igračke, one će samo nas, kada smo to bila tema, nadživeti, i sad je znači to serija takva tih fotografija, i bio je prateći video, znači, gde su kao da ekran je podeljeni na dva dela, na jednom i on, kao snimljen, kad ima 3 godine, na letovanju u nekom Brazelu, i se brčka u nekom, prelep jedna slika, plavi je bazen, on sa nekim igri neki ima vodeni pištolj, onako lepe boje, nešto brčka se, a druga fotografija je, pošto se zove trenutak sreće, video, koji sam, ja sam na tom videu, koji se kao smeje, kao i to je sad kao neki ha-ha, onako osmeh, pa je petlje koje se neprekidno ponavlja, s tim što je presnimljeno više puta, znači kao kad sam video grupu koji je
bio ranije dobio loše kopiju, pa kad je 20. generacija, kad se s jedne kasete presnima na drugu, po grupu se tako presnimava i taj ja sam onda stavio, znači taj svoj snimak, dva rekorderi samo menjao ovakvu kasetu u krug, dok se taj snimak potpuno degradira, znači taj snimak moj se ono kao vesel sam super, u stvari na momente postaje sve jezivije, slika se raspada, prvo onako oni trekking, pa onako se krivi, pa boje, pa se pojavljuje šum, pa slika postaje crno-bela. U stvari to je simbolično, znači njegova mladost i ovaj proces starenja i smrti, jer su u stvari, a samo starenje naše nastoje kao genetikom, znači to beskonačnim kopiranjem našim gena, gde se ta greška se umnožava i naše telo propada, kao i to kopiranje te traki, sami kao smrt, znači je haos, znači kao dolazi taj magnetni šum, znači na traci kad više nema signala i to je znači tako, taj završen se u šumu i to je tako delo, onako čudna atmosfera i zvuk je dosta glasan u galeriji bio, znači neko brujanje, kao samo pomešan neki ono beli šum koji je skinut visoke frekvencije, neko neprijatno brujanje koje onako samo stvara neku teskobu, onako, inače te fotografije velikih tih igračaka, i to tako, to je bilo recimo taj projekat Trenutak sreće i mislim, ne znam koliko sad ima toga, mislim, ne znam kako sad ja vam prepričavam, a ne možete da vidite, ali eto, što ste mi pitali, pa. Čime se ja inače radim, čime se inače bavim kad ne radim ove stvari. Imam još jedno pitanje vezano za poziranje u toj fashion fotografiji. Ja odgovor ne uspevam da nađem, možda vi znate ga naći. Zašto pognuta leđa, zašto te ruke tako, kako devojke kažu, veše... Ja se trudim to izbegnem, koliko god je moguće, mislim, ovde možda ima na jednu fotografiju. Nešto na početku bilo. Pa dobro, mislim, to je ono, u smislu, tako, devojke tako, mislim, tako treba se pozirati, oni ih naučite i sad, oni su tako naučili i sad problem je kad ja kažem nemoj tako, onda ona kao ne zna kako drugačije i onda kaže ajde, kao kako znaš da završimo posao. Otprilike tako, to su videla negde i neki mi rekao to je super. Ja to često ne volim, ja gledam da budu fotografije koliko je moguće ili prirodnije ili budu kao nešto čudne, ali to izbegavam tako. Ja ne volim to poziranje i trudim se da izbegam koliko moguće. Smo imali predavanje o zaštiti autorskih prava, ali sad kažete da se dosta toga radi na brzinu, dan, dva, kako rešavate onda filologiju naknadno ili... Ne, imate već ugovore sa njima? U principu, to je taj često to izrabljivački odnos tu autorskih prava nema, ti ako hoćeš da radiš za ove časopise, ti potpišeš ugovor, tipski, da sve fotografije učajte za njih, da ti sva autorska prava njima daješ. Znači, ti si u stvari autor i oni tebe moraju da potpišu, ali oni te fotografije pravo dobijaju u svim svojim izdanjima. Znači, tako, recimo, moje fotografije, mnogi su bili objavljene u starim izdanjima časopisa, tipu Bodu za Blejdu, to su bili objavljivanika, Grčka, Rusija, Portugal, mislim, ono, Urugvaj, mislim, ne znam, koje se zemlje, ali ti od toga nemaš ništa, onda, recimo, garancija... Ugovorom isključe autorska prava, pa ne, piše, znači, da se ti si radnik, samo njihove službe. Znači, ti se slažeš, znači, da ta izdavačka kuća ovde ima pravo da objavljaju te fotografije kad god hoće. Ali sam ti se isključuju ta prava da koristi od daljeg objavljivanja u drugim časopisima i tako dalje. Pa ne, to je rađeno za njih, oni su platili, znači ja ne mogu da objavljam te fotografije u drugom časopisu, mislim, to je rađeno... A oni? Oni mogu da objavljaju u svojim izdanjima, recimo u drugim zemljama ili recimo ta Mondadori, ti italijani, što izdaju Graciju, oni su mislili pa su napravili za svoj fotostok. Znači, sve te fotografije koje su mi slikali, oni sad nude, recimo, za nekim tržištima, tipa Kina ili tako nešto, mogu otkupiti tutorial od njih, kao treba im za ilustraciju, tipa neki njihov lifestyle magazin i treba im slika devojke koje, ne znam, ulici šeta i evo ti kao fotostoki, ali me toga nema ništa. Samo su potpisani, znači imaš, piše potpis koji je fotograf i kao... Vlasnici isto isključu se sam sebi. Tako da je sad ti možeš to hoćeš, a nećeš, mislim. Ja u suštini, to više radim eto za portfolio, da imam nešto što mi je zabavno,
I ti editorijali, to je, kad je krenulo, plaćalo se ok. Da je to bed, da se nešto plaća editorijal, mislim nešto 100 evra neki rade, neka je za džabe. Editorijala zato što hoće, kao mladi su, ko što bi ja radio da sam klinac, pa da bi neko dođe slikaš i kod mlada da bi, mislim da mi zove bio fotografije i onda to zloupotrebljava, tako da ali smo džabili za sitne pare i to se nekako... I ovi meni kažu, mislim, mi sad ne zovemo za neke samo specijalne, kao samo ja tamo govorim kad treba neka kreativnost i kaže, kao nemamo para ti platimo, nema mnogo i kao čekat ćeš, ja kažem, ok, super, kad smo znali za ovu Soraya, kažem, super, napravit ću neki učinu fotografiju, da ćemo za portfolio, nemate mi platiti, mislim, kao meni je zabavno, tako da, otprilike to tako. A otprilike se par da zarađuju advertisinga, pošto ja slikam, recimo, za mobilne telefonije, VIP, sve one kampanje crno-bele i to već 5 godina. Sve što je VIP, recimo slikam ja, piva neka... Ali zborite i video ili samo fotografije? Samo fotografije, ali jedno do toga i to se... Ali za video kampanju, za advertising, isto firme, isto kampanje video, radite u saradnji ili... Ne, to je odvojeno. Ja dobijem lojalnost iz agencije, ja slikam fotografije, a oni rade video, tema je, kao pojave se isti likovi, nešto tematski su vezane kampanje. Dobro, ali smo neki video snimanje tih, znači za komercijalnu banku kad je ono nešto kao jeftino, pa sa ovih kanom petice slikaš reklamu crno-belo i onda kao može. U principu toga se živi, a časopis radiš tako. Da nešto imaš. Da nije baš ono potpuno, ali kada radiš kampanji, to je potpuno. Koji se bilo to, znači ne zna se ko radi, kada radiš časopis, onda neko vidi tvoje ime, pa te onda zove da radiš, recimo, kampanju reklame i onda tako, u stvari, dođeš do para. Radite se nekom advertising agenciju ili direktno vas? Pa u principu to je sad nek podeljeno. Sad ranije su advertising agencije imale sve produkcijske kuće, a sad sve više produkcijske kuće koje pružuju usluge advertising agencijama. I onda jedno ja srađam s nekim tim kućim produkcijskim, a i nekim agencijama sve je pomešano, tako da nemam tajno. Neko mi zove lično, neko radi neko, kaže, nama radi ovaj, pa on radim ja fotografije i tako. Ali dešava se, recimo, da neki klijent bude zadovoljan sa radnjom, znači sa mojim radom i recimo, konkretno, ne znam, oni su znači pomenuli 4 agencije, a su tražili da ja ostanem kao fotograf, znači da agencija da ovdje sve fotografije, ja kao fotograf da ostanem sve vreme da radim, znači i to je kao jedan način, da te klijent si rekli traži. Da li ste nekad imali neke granice bez obrade se niste ustručavali da potpuno fotografiju domeni? To sve je u funkciji fotografije. Pošto sada imate baš vrhunsku neku obradu, da li ste nekad se ustručavali? Pa ne, nikad se ja ne ustručava, mislim, obrada je samo, recimo ovde, on je samo alat u funkciji priče koju želimo da ističemo. Znači, u nekim fotografijama, recimo, obrada se uopšte ne vidi. To sad nisam pomenio, recimo, na gomili fotografija, recimo, slikamo nekoliko fotografija, pa je to materijal, devojka nešto radi, on ispadne bez veze lice, a super je telo. Onda je uzmem ja Photoshopu, skinem glavu sa jednu fotografiju i stavim na drugu, to se uopšte ne prija, to je obrada koja je neprimetna, ali je tu, onda zamenimo i imala u ruku, ne znam, recimo, tašna se videla ovako, a drugi slice tašna se vidi bolje, onda skinem celu ruku, s drugi fotografiju prebacim, da je tašna se bolje vidi. I tako, to je gomila, mislim, u svakom materijalu bude takvih primjera da neprimetno ću biti jedan baš tako komentara. Naravno, tu se malo nešto dotera, recimo, garderoba kao je prevelika, ne odgovara model, pa onda ja malo Photoshop liquify, tu malo puštine, malo fluk, malo fuk, onako, to se sve, forma se popravi. Ili ovo neki devojke, stolaž, lepše, središ. Isto velika iluzija, onda se žene se istrumiraju, kako su ove lepe, ali ja kao je lopate tamo, dijete, kao anticelulit. Ne pojma kako se gledaju s kakvim celulitima, znači ovaj, da sam slikao, ali iluzija. Mislim, ja bih rado ostavio. Ja recimo imam jako dugo ideju, predlažem da uradim recimo editorial, baš sam namerno, kao nesavršeni
žena malo ponavljati neće da uredi pa kao ne, dolazi ovdje. Gde se baš vidi to kao te mane, kao čak naglašene. Sve, ali mislim, uradit ću jednom za svoj kad za sledeći par. Kao ljudi što radi samo stare žene, kaže, lepe su sami po sebi, što su mladi lepe, meni ti su zrele žene, nego je učilo potpuno z njih. Kad su posle određeni srednim i odmerenim godinama. Interesantno je, lepe devojke samo po sebi lepe, misliš šta? Pa ja šta, neki put... Za ono što je on radio, mislim. Pa da, ali neki put kad je previše savršeno, onda nije ni zanimljivo. Upravo to. Plastično onako, upravo to. Ne znaš nikad da pipneš kao nešto se pokvari. Kao ta savršenost nešto kao u bujići zgrbe se nešto. Da, da neki šraf kao onaj. Znaš šta? Ono što ima šrafu na prolazi. Pa da, ovo volim onako prirodu. Sa svim svojim manom. Koliko vam stok fotografija predstavlja konkurenciju? Stok fotografija, da li predstavlja neku konkurenciju? U principu predstavlja sada sa dolaskom ekonomske krize, gde za mnogi agencije dešavno najbrže fotografe, nego kampanju naprave na osnovu stok fotografije koje nađe, vidiš ovo je smešan džip, ne smislit ćemo nešto, onda plati fotografiju $2 i obiliko što bi plaćali nas. Mnogo više i tako, u tom smislu manje posla, u smislu poslova koji su bili manje ozbiljnih poslova. Jer ranije, kad si ti kao profesionalac moraš da imaš dobru opremu, pa ne slikaš sa Hasselblad do Linhof, levo desno moraš da imaš rasvetu i to, aparat ti košta 1000 maraka i rasvete i onda ti si kao to, mučio se kupovanje njim, a sad recimo kupiš, što je opet super, da je demokratija, sad ti kupiš kinesku rasvetu za 300 €, kupiš komplet rasvete i sad agencija, znači najbolji fotograf, nego ima dizajnera tamo, kupio digitalni aparat jeftini za 500-600 €, neki Canon plastični, ali ipak dobar je čip, slika je dobar, nije bitno da košta 6.000 ili košta 600 € neki EF550D, slika je ista. I kupio je kinesku rasvetu, dizajneru kaže, sad ti slikaj mi tamo u ćošku, tamo u kancelariji nešto, i on uzme ja slikao i mobilni telefon, slika, ne znam šta treba za oglas, što smo radili mi slikali. I onda mučnik možda i nije dobar fotograf toliko, ali ispali će 300 slika za radno vreme, za platu, znači ništa ih ne košta, od tih nego će biti dobro, od vremena će on da nauči, skapiće, aha, bolje mi je kao da stavim svetlo odande i nauči čovjek da slika, a radi za platu i agencija će nema nikakav trošak za fotografa, i znači manje takvih poslova, sad ostali su samo ozbiljni poslovi, ti visoko budžetni, znači gde se, ako imaš neko snimanje, gde ti je budžet, znači da se napravi to snimanje nekako da snimi 1000 €, onda ne mogu da rizikuju, nego za ovog čovjeka, za kog su sigurno će to dobro uradi, da ne bi propastio fotografiju, da moraju ponovno da kupuju tu ekipu i da plati ponovo tu scenografiju, statiste, sve, i onda to su poslovi koji su ostali ozbiljni, koji su dalje radili. A ovi koji su neozbiljni, jednostavno nemaju, tako da ima manje posla, ali opet možda su ponirali neki budžeti veći, pa rekao to se zanimljivo više. A koju opremu imate? Sad trebamo su Canonom slikali. Mislim da sve gledam da zamenim, ali kako da se pojavi. Sad mislim da pređem i Ikona što ima ovaj D800, a više megapiksela, ali nije samo što više megapiksela, nego bolje imaju dinamički opsad, da sam neke testove, detalje u senkama, ovi Canoni imaju grozno šupa, iz Nikona izvuče. A Mark III? Baš je bilo poređenje Marka III i Nikona D800, gde Nikon D800 drastično bolje. Znači bio na sajt Fredminata.com, slikali su neka hacijenda, nešto, neka kuća meksička i sunce udara u zgradu, zgrada samo što je izgorela, a senke su znači crne zapušene, i onda izvlačenje detalje senke, znači sa Mark III, delo je, jako snimljeno na 100 asa, senke su kao na 6400 asa, mislim, na gore, mislim, drastičan šum, dok Nikona izvuče, znači kao da 100 asa radi, znači uopšte nema šuma u senkama. To je isti senzor, brate? Nije isti, Mark III ima, pa nije isti, Nikon ima je onaj Sony Rexman, što ima neki backlighting, nešto, čudo, i nije isti kronologija, znači drastično bolje. E sad je već imamo i EOS 1, Mark II, DS, koji već hoću da promenim, koji slika s njima 7 godina, ali čekam sad kao izbaci takav neki malo
bolji su da ovaj novi EOS 1 u suštini više za fotoreportere, nije namenjen za nas koji se bave kao tom stilizmu fotografijom, ima i manju rezoluciju, bolji ima autofokus i brži rez, ima 14 slika u sekundi, ne znam koliko mi ne treba, čak, a je gomilim Canonik objektiva i se žalim da se prodajem, pa možda kupim i tog Nikona, pa kupim par objektiva za studio. Ili imam da treba imam Hasselblad stari objektivima adapter, ono, Nikon Hasselblad i onda vjerojatno mi to stoji u fioci već ne slikam i onda mogu u studiju, kao manual, taj sa optika manual i štribnik, kao kad bi trebao ta neka dobra štriba, pa da je po telo srednjeg formatera nešto si ima, pa kao ovo slikam ovo, što nisu zahtjevi to vidiš. Mene interesuje komunikacija između modela i fotografa. Sigurno mi se desilo jedno da dođe model sa kim se nađete super i sve krene odlično, a nekad vam se desilo da dođe neki model sa kojim ne možete da se pokrenete. A kako smo staviti najbolju komunikaciju? To je stvar vežbe, mislim, iskustva, mislim, ja u stvari najtežu komunikaciju imam, recimo, ne sa modelima, nego, recimo, kad dođe za sliku neke rock zvezde, pogotovo ovako amatorele, mislim, okej je, ali, znači, to su ti primadona kao neki, i sad ja onda moram da budem, u stvari da budem nekog psihologa velikog, znači, kako je, kada ne kažem psihijatra, ali, u smislu, da ne kažem da njima manipulišeš. Ali ima predobeđenje kako oni treba da izgledaju. Kako ti njima, znači, da objasniš, mislim, ja u stvari, mislim, to je sad ja pričam vama ovako, mislim, ja sa svakim s kojima sam slikao, ostao sam prijatelj, mislim, posle družimo i sve, ja se trudim, znači, to sad možda sam ja to grubo i ružno rekao, u stvari, možda lepše reći, ja se trudim da njih razumem, u smislu da ih upoznam, i onda da mi u stvari radimo nešto u saradnji zajedno. Znači, ja vežem, ajme da ćemo zajedno ideje, znači, ja trudim se da njima ne namećem nešto, ja sad ti starim tu i moraš tako, super ti je to. On kaže, ovo neću, kad se slikao Baby Doll, pa to su bili su plakanje, ovo stiliskenje, ne znam, Baby Doll uzme, šminkaju je 2 sata, ono nešto, a ne sviđa mi se šminka, kao krve su mi oči, daj, kao da iskapim, da izbistrim kao pogled i onda izravno šminka, onda šminkaju ponovno. Šminkanje traje 4 sata, ove su šminkirke na ivici, plaču, onda neće ovako, ali to su ljudi koji znaju šta hoće i kao nećete meni hoće ovakve čarape, ne znam, krupne mešta, ovo ja ću sitno mrežiti, tu su mi ovi ubeđuju se, koji ali super nas stoje kao ove, kažu ne, ali ja znam šta hoću, znači to treba izbeći, znači ljudima priđeš kao, znači, osobi koju razumeš, koju poštuješ i onda zajedno dođete do nečega. Sa drugo, da li su nekinkama, sa djevojkama koje su tu zbog svog posla i treba nešto da odrade. Ja obično u principu imam djevojke koje poznajem i s kojima volim da radim, pa onda tražim da budu one. Dođe neki put nešto, ali onda, ne znam da li si bila kad sam pričao ranije, sve neki manekeni kad dođe ukočeni nešto, koje se slikaju, ovo, gde je to, znaš, kaj je sad ste zombi, pošto malo ne znam da se slikaju, znači tako je, onda smislim prilagodim samo snimanje određene osobe, znači ima neki deo koje su savršeno lepe, ali koje kad dođu se slikaju, kao džak krompira, znači onda staviš i onako ukočena, ali on ubeđen da je super, kao slikaj me, lepa sam, onako napući se kao, i to ima jednu pozu i onako kao napući se nešto kao, reći kao, lepa sam da su kao, ja kažem, pa daj nešto, ali ja sam lepa, kao, slikaj me, kao, to je to, znaš, i ništa, znači, ništa ne možeš da radiš, i onda smisliš nešto, okej, ti si lutka, tako, ukučeš i staja, kao, nešto smisliš. Pa nešto, moraš da se snađeš, desilo mi se jedan da se, znači, zbjeljku vratio sa snimanju, da baš nije moglo, znači, došao neko i kažem, dajte, zovem tamo redakciju, dajte drugu koju, da mi sedimo 2-3 sata čekamo dok oni pošalju neku drugu. To je sve jednako mi se desilo u životu baš da je bila potpuno upotrebljiva. A to opet, to je manje zato što agencije, pošto to se ne plaća, snimaju za editorijale, a onda agencije često vole da poture, znači, početnice, da bi im napravili portfolio. I onda koja, evo, dajte neku najneiskusniju, pošto njih nemaju slike, a treba im, a neće agencija plati za njemu slikanje, ne znam šta je, evo, kao da se slika djevojka i onda kao dođe kod nas i kupula. Pitanje je za postprodukciju. Ideje i fotomanipulacija, odakle najviše dolaze? To je ideja da dolaze i odakle se najviše naučili fotomanipulaciju i Photoshop? Photoshop sam mouk, mislim, ja sam
korisnik Photoshopa od 93. godine. Tako da ono vremenom, kao prvi Photoshop pošto nije imao ere, mislim, nije imao si samo plutajuću selekciju. Tako da ono, dvojka, prvi Photoshop koji sam radio na Macintosh bio sam, nije bio ono, onda bio 2 izuma koji siru, tako, a ideje, mislim, ideje dolaze kada sam neki ono fan, recimo, science fiction filmova, horror filmova, stripova, tako, čitam, gledam i onda, tako, dođe samo od sebe nešto. Mislim, često, ne znam. A fotografije, recimo, onih lešinara ili vatre ili tako nečega, da li to napravite sami ili... Recimo, nešto kao... Vatre sam dobio nekog drugara, mislim, znači, kao nešto sam slikam, pa onda napravim u Photoshopu, od lešinara, moram priznati sam ukrio sam se internet, ali sam ih izmenio, tako kao to prava, neko će da mi tuži, našli sam ovo... Moji su za to pitanje, nisu šali se. Ukucam na Google image search kao lešinar i dobio kao neki lešinara i onda kao, to oni su pretvorili se u siluetu pa ih strečuju nešto tako. Mislim, tako, nisam ušao da baš nikog lešinara. Ostavljam da gledate druge radove na internetu, pa da gledate da li pomislite da nekad možete bolje dovoditi nego kada je što radi. Da li pokušavate dovoditi bolje nego što je, ako vam se svidi ideja? Pa u principu ne pokušavam zato što gledam da... Gledam što manje, znači ja sam, nisam... Znači ne držam inspiraciju na internetu, znači ja ne gledam mnogo druge fotografije, tako da... I onda ne gledam ideju kako da radim bolje, znači ja u principu imam kao ideju koju ja imam u glavi, pa kao recimo moja konkretna moja fotografija u svetu je inspirisana kao Caravaggio, kao recimo to je inspiracija kao renesansno slikarstvo, ta neka atmosfera, recimo i taj ambijent, znači nije inspirisano fotografijom, nego klasičnim slikarstvom, tako da i onda, znači, samim tim i onda ne mogu da uradim bolje neku ideju nekoga, u stvari trudim se da uradim bolje. Ovde je bilo neke fotografije stavio takozvani remake, znači fotografije koje sam radio 50 godina, pa sam ih ponovo radio, misleći da mogu da uradim bolje, onda nisam bio zadovoljan uslovima produkcije, bilo je sve onako štap i kanap, a ideja mi se svidela i onda sam je radio po 10 godina ponovo, znači svoju ideju sam reciklirao, samo tehnički bolje i ja napredujem, gledam neke svoje stare fotografije, nisam ih donosio. Meni su drage, istorijski tad su bile kao super, sad kad gledam sa razmakom, recimo 10-15 godina, su mi bez veze, gledam, ja sam dobilo ih mana i nalazim i sad znam da mi to mnogo bolje radio nego što sam onda znao i neki će možda ovo, neki ostaći kako su bili na tom nivou i tehnike i znanja, sad su mi naivni kao i bez veze. A što mislite, koji je odgovor za to što je modna fotografija u Srbiji generalno na mnogo lošem nivou u odnosu na svijet? Da li su to urednici magazina ili je to nepisano publika? Novac. Koji je definitivno... Oglašivač, koji je predstavljeno. Znači, oglašivač koji u stvari kreira. Znači, vi imate, recimo, izdavačka kuća, recimo, koji izdaju Playboy, Graciju, Maxim, koji su krenuli kao super to. Da, Attika Medija, oni su recimo uveli recimo neke sastanke gde dođu oglašivači kao neki kolegijum oglašivača, gde se oni izjašnjavaju o tome, razumiju magazinu sviđa ili ne sviđa i ovde oni, da tu dođu neke tetke, mislim, to su, nisam sad da vidim tetke, mislim, to su žene koje su konzervativne, ali oni imaju autocenzuru u odnosu na strano klijenta. Možda bi stari klijent to i dopustio, a oni hoće da njemu podiđu i onda imaju autocenzuru, pa oni u startu nešto sprečavaju jer misle se to možda neće svidjeti strano klijentu. Znači, indirektno od tržišta, to je publika koja je to sve kupuju. Pa ne, znači, bukvalno oglašivača, znači taj ko plaća oglašivača. Ali njima impuls da je potrošača na snovu publika. Da, ali nema oni, čak i ne znaš što se publici sviđa. Da. Ja kad sam slikao to recimo za Maxim, i on mi kaže, ovaj italijan kaže, ali ne, kao pojuče, ovo je Srbija, kao ne može to, kao. A kažem, zašto ne može, mislim, jeste probali nešto ponudite,
Pa da vidite, možda kao može, možda kao prođe, pa svaki put da dižemo tu stepenicu malo više, da treniraš u stvari tog potrošača, posmatrača i onda on postaje obrazovaniji i onda prihvata nove stvari. I večno ćemo da podilazimo ukusu tom masovnom, za koji pretpostavimo da je tako, a možda i nije, možda i prođe to nešto. Nikad nećemo saznati dok u stvari možemo da idemo i to smo pokušali, a onda su se našli ti oglašivači, to je zaposleni u tim firmama TNV-a, Procter & Gamble, svi oni kažu, a ne može to tako, i onda je to postupno i zato taj Maksim je konkretno tavorio, onda je, niti je, ubili su zanimljiv sadržaj, koji mogu da bio zanimljiv užaj krugu ljudi, jer je stvarno onako otkačan sadržaj, a sad više nema ni to, nego kako skuvati ribu, tipa na plaži, savjeti, to je kao i ne znam kako da ne znam šta, da imate trgošnjaki dobre, kukušnje s health. Nekako nemaju svoj cilj, baš kažu, oni žele da se jako slabo prodaje. A u stvari živi, što je paradoksno, a oni ga i dalje drže, jako se slabo prodaje. Znači, oni imaju štampuju malom tiražu, da ne bi to bez veze, ali fora je što godina tih, znači, internacionalnih kompanija koji se oglašavaju od nas, oni imaju ugovor da oni moraju da se oglase u Maksimu. Jako je Maksim loš čašak, mislim, takav je, kakvi ga čine oglašivači, znači, ja znam te ljude koji tamo radi su super, ali ograničeni su. Znači, oni kažu, ti moraš da imaš objavljenu oglas za neki, recimo, za brijanje, žilet. Mora se objaviš u Maksimu, u Playboyu i to, širom sveta. Znači, u Srbiji postoji Maksim i objavi. Znači, oni održavaju časopis o životu, jer dobijaju oglase od tih kompanija s kojima dobijaju ugovor. I samo taj časopis samo zbog toga postoji. Zbog oglasa koji se njim objavio, a ne zbog sadržaja, zbog toga da ga neko čita. Mislim, neko to čita i sigurno, ali to je ta poslovna politika zašto oni to održavaju, a ne ugasi. Teško razmišljam o sudbini fotografije u Srbiji, kao da će biti godine. Znači, tako je, ja se trudim, mislim, tako je to. Mislim, tu i tamo uradim nešto bez veze, tu i tamo, znači, probam, pa na se ovih puno tamo uvek. Zašto je to tako i tako. Nema složno. Ako je recimo, to je što je poručio nekom ko počinje da se bavi tim ili se bavi već na nekom nivou i se hoće da se plasira u magazine modno štipa, elegacija, Kosmo i tako to. Kako biće njim? Shvati portfolije, na koji način se ulazi u te krugove? Ja nemam tako iskustvo. Rad sa agencijama, modnim, testovi. Pa recimo, mislim, ja nemam konkretno takvo iskustvo, mislim, ja sam, recimo, kad sam ja počinio da se bavim tim poslom, i recimo, mnoge stvari su bile oko nas u povojima, recimo, od agencije Blik, mi smo počeli da se bavimo isto vreme, pa onda, ko je tu kao zanimljiv lud otkrčen, pa evo, ko ja sam, pa ajmo pravimo neki, mi smo, znači, pravili neki umetnički projekt, oni su imali prvo neke izložbe u SKC u Sradnju kulturnom centru Beograda, znači, to nisu bili klasične modne, nisu ni bili prava modna agencija, nisu pravi neki happening, kao više kulturne događaje, pa na taj način su sticali ime, da su sad komercijalna modna agencija, ali pošto to nije bilo tako, mi smo imali zajedno, znači tu nije bilo para, to je bio entuzijazam, pravi smo neke razne izložbe, projekte, pa sam se onda upoznao sa tim ljudima, pa onda kasnije kad je trebalo nešto se radi ozbiljnije, kao ajmo kao da radimo sad nešto za pare. Tako da je, mislim, u mojom slučaju to sve bio neki onako splet slučajnosti, okolnosti, ljudi koji se upoznao za vreme studija, pa se ovdje, recimo, postavljati taj za agenciju kao direktor, a znam ja sa studija, pa ajde da radimo zajedno ovo, pa me zovu, tako, znači, moj put, mislim, recimo, moja najveća korist studiranja na Prirodnoj akademiji je upoznavanje ljudi, svojih budućih kolega, nego što sam ja nešto realno tamo naučio. Tamo ti učiš nešto što je klasično akademsko, učite pravila, a kreativnost ne učiš, znači to učiš sam, tipa, čitaš knjige, časopise, gledaš filmove i onda puniš sebe i onda ta kreativnost
kasnije dođe do nekih izražaja zavisnosti od tebe. Znači, fakultet ti da neke tehničke osnove, ali znači najveća korist je bila poznavanje ljudi. Znači, taj krećeš se negde, ideš negde u gradu, poznaš se s nekim, kad trebaš ovo, ja ovo, možda ćemo da radimo i tako. Sad, to je verovatno drugačije u smislu, pa ne znam, da smo isto kuću, mislim, odeš, mislim, ja znam konkretno, recimo, agencija, klik, pošto s vlasnikom znamo se kao drugari smo, i on kao, stalno mi dolaze neki, kao, hteli bi da slikaju nešto, njemu je to kao, naš njemu različće, kao, svima ljude, a sad je, recimo, konkretno klik imao, ne znam da li si pratio, na Facebooku su objavili kao neki konkurs. Da, ja sam prijavio. Pa to, eto, recimo, jedan od načina, tako, recimo, to, sad u časopisu, eto, pa neki mi tako, kad mislim, neko džabe do časopisu daš portfolio, pa kažeš, ja sam neki su džabe, pa... Radi zajedno, radi zajedno, mislim. To su neke sitne rubike, teško se dolazi do nekog veća postava. Pa ne znam, recimo, ja nikad nisam sliku zajedno, sam. Kad ne odgovar moj stil njima, da, pa oni smo prilično restriktivni. Pa to, znači, ono, kao mi se znao sam ja i uraditi sve, mi smo sarađivali ovako i kao... Sonja ili ono prednje? Ivan. Da, to ne više nije. Pa znam, kaže, s njom sam recimo ovako, ali nikad nisam slikao ništa za... Možda se sad promeniti ta politika, kako je neznati. Viš? Možda se sad promeniti njegova politika, pošto je neznati sad. Ko zna? Pa dobro. Po vama, granica u postprodukciji i merilo granice da se ne propasti modna fotografija, gde postoji po vama neko merilo gde da ne preterate? Ne postoji, mislim, sama ideja diktira gde je granica. Ako ti hoćeš da napraviš nešto koje fotografije za kolegu, koji se vidio koji su pretarane, da je sve kao plavljeno, kao plastike i sve, znači onda, jer je to je htjela da bude inspirisano nekim stripovima i treba izgleda kao strip, znači da bude potpuno veštačko, onda je super, znači samo ako je ta konstrukcija u funkciji te fotografije, u funkciji ideje. Znači sad možda se pretera ljudi koji recimo koriste previše pluginove, kao što se pitao, znači pa ti ideš plugin za retuš kože, tela i onda tu pretaraš, onda ljudi svi izgledaju plastično ili preretuširani, to se dešava. Ili ako slikaš, pošto ranije su slikali neki razne folk dive, kada je bio trend, da vidiš samo onako dve nozdrve onako i crvena usta i desečke trepavice i lice onako bela neka spaljena, a svi ste izgledaju tako. To je mi kruženo, gdje su tako to je ljudi, znači ima, mislim, u svemu može se pretera, a to je samo stvarno tebe, kako ti barataš sa tim. I stvar možda neiskustva i neki put, mislim, dešava se i meni da me povuče, znači, retuš i da krene previše retuširam i onda vidim da je odmaknem se naprijed malo povoljno da je previše onda skinem, recimo pokostavim malo te podlične neke gore, da to jednog dela normalno prirodno. Znači, samo stvar je procenje i funkcije. Ako hoćeš to sve previše retuširano, ako je to u funkciji diagnozu, udri do kraja. Kako bi se uopšte definisali modnu fotografiju, pošto očigledno nema tu svuda modni? Jel to znači da je model na njoj pa je zato modna ili je nešto treće? Modna fotografija je, ako je za časopisi u funkciji, ako se objavljaju časopisi u služi prikazivanju moda, onda je modna fotografija. A Soraya, recimo, ona nije modna fotografija, nije komercijalna. Ja sam rekao da će biti tema